Dame i gospodo novinari, dobar dan. Kada sam pre tri godine, kada je konstituisan ovaj saziv parlamenta, za gospođu Maju Gojković rekla da je kraljica demokratije u poređenju sa onim što nam nudi Srpska napredna stranka, danas mogu da dodam da je ona postala u međuvremenu i kraljica filibasteringa, a mnogi narodni poslanici, naročito i Srpske napredne stranke, su postali pravi prinčevi filibasteringa. Šta znači filibastering? Pa filibastering je fenomen kada vlast opstruiše rad, odnosno kad većina u parlamentu opstruiše rad parlamenta. Bilo bi normalno da opozicija opstruiše rad parlamenta, bilo bi uobičajeno, jer to je i deo demokratskih procesa, međutim ovde je upravo obrnuto, ovde vlast opstruiše rad parlamenta i to smo videli mi, narodni poslanici, to su videli građani Srbije, to su videle mnoge organizacije poput CRTE koje se bave ovom problematikom, to je u konačnom videla i Evropska komisija. I Evropska komisija zajedno sa svima nama je utvrdila da ovde u Srpskom parlamentu ima otprilike pola zakona, nekih 45% koji se donose po hitnom postupku, a to znači da prethodno nema nikakve diskusije u stručnoj i u ostaloj javnosti. Gospođa Marinika Tepić je govorila o tome koliko su amandmana dali na zakone vlastite vlade poslanici vlasti. Međutim, pošto se spajaju kuso i repato, tačke koje nemaju nikakve veze, recimo diskutuje se zakon o budžetu zajedno sa zakonom o duvanu i o registru socijalnog osiguranja, pa se onda taj zakon o registru socijalnog osiguranja stavi prvi i na taj zakon daju nekih 500 amandmana. Dakle, to su sve načini na koji se taj filibastering vrši i to je nešto što više nije moglo da se sakrije. Nije moglo da se sakrije ni od koga, pa ni od Evropske komisije. Međutim, ono što je zanimljivo jeste ta količina ličnog doživljaja uvređenosti koji je režim imao onda kada je taj izveštaj stigao. Kiselo lice gospođe Ane Brnabić, koja je rekla da je izveštaj dobar za Srbiju, iako svi znamo da izveštaj ni malo nije dobar za Srbiju, je odmah promenilo svoj tok i odmah je krenuo napad na Evropsku komisiju. Tako da su napadnute evropske institucije koje nisu napravile ništa drugo nego su samo okrenule ogledalo srpskoj vladi, srpskom režimu, da se vidi kakav je kontekst, šta se ovde dešava, da ovde nema slobode medija, da nema vladavine prava, da je u katastrofalnom stanju upravo parlament koji bi trebalo da bude mera slobode, mera demokratije jedne evropske države. Zanimljivo je to koliko je ovom društvu na vlasti smetao ovaj izveštaj Evropske komisije, a nije im, na primer, smetalo to što Brisel vrlo otvoreno gura Srbiju u potpisivanje pravno obavezujućeg sporazuma koji ne znači ništa drugo nego predaju Kosova. Ali ovde na ovo gledalo su se jako uzbudili i uvredili. Ovaj izveštaj je još jedan znak da je opozicija učinila dobro što je bojkotovala, što je ostala sa narodom koji protestuje već 6 meseci na ulicama, jer legitimitet ovakvom režimu i ovakvom parlamentu zaista ne treba davati.